čuo sam tad da čujem od Ivana Krasnića. Da li mislite da je vaše mafijanje po filmskom salonu ispravna stvar? I da li mislite da ste vi Bogom dani da odveći... Ja sam vlažen. Čekaj, ti polako ja. Da postoje pitanje kada će doći na red, šta će da radi tamo od žena. Ko to pita? Ti si meni vraćaš za to? Da. Čemu pričaš, Mićo, ona mafija po salonu, ona priča... Zajedno, ne, zajedno, ne. Zajedno. Ja sam nije dana, istina. Jutro sam sjedio, tamo slušao sam sve. Šta si slušao? Slušao sam sve. Šta? Ja sam se prošle nedelje dogovorila sa frizerom, to je sa Milošem, da sam prva na feniranju. I trebala sam da budem na pedikiru, pustila sam tebe i ja sam odešla iza tebe. Ja ne vidim. Prvi sam, ja s Matorom, Matora je bila prva i opet lažeš, evo. Dobro, Matora, ti si, za puta, tebe bi sva... Alo, Matora, znači, nema meni te porede. Matora je bila, Matora je bila prva, ja sam ušao i rekao, ja ne sada Matora, pušu, Matora, prošli put je Matora bila prva na pedikiru, ja kažem, Matora, ja nisam drugi pušao, drugi, ja ću biti izbog prvi, znači nisam nikog pustila, ja sam... Ja sam prošli put kad je završavao ne znam ko pedikira, ona mi je rekla da nema vremena i da sam sljedeći nedelje prva. Ja ti o tome pričam, ja nema film, nikom ono šta, ja imam svoje red, ja poštujem svoje red. To može i ona da kaže bez ono... Taj pedikir je rekla mene. Ko upada? Ko upada? Lažim, lažim. A Tara. Tara, ja sam se šišao, Matora je bilo, ja kažem, neću ja sad da budem drugi, neću biti prvi, neću ona kaže, okej. Okay. To sam naglasio, rekao sam, Matora je puštaj me, znači niko nije pustio ništa. Ja sam trebao da budem, bio sam prvi po redu. Znači nikak vaše što je Marko. A ne znam odakle ideje da ja mafijam po salonu, ja uvek idem po svom redu. Znači kad sam prva, da, prva, kad sam peta, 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 drugi u redu. Da, ja robim ja za to. Mafija to broj. Nema, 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 nema pijam ja. Evo ima. Ja nema pijam. Ja sam neko ko je znao biti na redu, to oni se među. Dobro, ja nema pijam za red. Ja sam na početku. Ja sam dođem. To važno sve smo ga danas. Ti si rekao sve. Ti si rekao sve. Ja sam ti neuminalna. Rekao da nema nigdje to ne pa doma. Ovo je abnormalno ljubomano na svakog jebenog frizera. Gagiš je do nešta. Treba to ima. Da je neko drugi. Miloš mi je dečko. A vidiš. Ona se kula preko. Meni je rekao je Klasica, ja brojem pare i ostalo. Ja nisam htjela, što sam budalo. Onda sam, slušao, ozbiljno ti kažem. Ja samo želim... Ova gasi, konflikt koji konstantno je vrvi po sobi ovdje, ta ova neće... Alo, pitao me za frizera, debilko. Tu je ti svašta ovdje u bradu. Debilko, pitao me za frizera. Pitao me za frizera. Meni je Miloš platonski momak. Tebe ja ponekad brojim pare tebe, i sada, tebe se pita, to je to. Tebe se pita, tebe se ja ne mafijam. Ja samo ne dam njemu da pere kosu drugim devojkama. To je to. Pošteno. Znam, vjerujem. Zato pravim skandal. Što bi ti dečko pravo bilo kome kosu si meni? Čuo sam nešto, pričao sam. A šta je to fora manipulacija da bi te primio? Ali mi će lažno, zato što sam ne priču se. Ne, da, ranije manipulacije može. Miloš me pita, ja kažem Miloš govorio. I smijavala se zajedno sa Tarom Anđelom. Ti zajedno smijavala da se što ne A to da, zato to ne polazi. To ima A to je tvojga. To je drugo, to ti ona miljenica pa ti sad. Ne, nije mafijanje, nego ona uvek ulazi preko reda. A ti to kao ne znaš. A ti to kao ne znaš. Anđelu i smijavam i za ismejavanje. Anđelu i smijavam i ismejavat ću jer je za ismejavanje. Šta misli da li Tara i Ana šta su sad pričali? Da li pričali? Pa ne, pa mislim da su ismejale sigurno na računa. Ne, ja sam rekla da su se ismejale, Sanja! Evo i sad sam rekla. Da mafijaju kada je u pitanju taj red u salonu, da mafijaju te kako. Ne, ja ne, Tara da, ja ne. One svaki vikend idu, ne može niko od njih da stigne. Uvek su prve, kao probudit ću te, mene nikad nisu probudile. Jutro s njih pet nije htjelo da me probudi. One se pitaju za spisak, po meni je to mafijanje. A što se Anđele tiče, Anđelo je. Evo što ti kaže. Da mafijate što se tiče u salonu. Gluposti, kad si ti u salonu? Kad si bila u salonu? Pa kad god hoću, ne mogu od vas da dođem nije na red. Nije od nas, nego uvek ima red. Jer ste vi uvek prvi. A ne, ti treća mafijašica iz salona. Prva to da se dogovorimo. Zato što ne preskaču.
Zato što me preskače Sanja. A jutro se nije budila Marijana, ne ja. Ako sam htjela svake nedelje, od nje nikad nisam mogla. Ti si već bila prva. Ne, nisam bila prva. Ti Irma Mensur nije prva. Ja nisam bila prva, ja sam bila kad dođem tamo. Slušaj ovako, iću u početku prvi put. Čekaj! Čekaj, čekaj! Nismo imale dogovore, ni od prvi mjesec bilo, ko prvi ode tamo, taj ulazi. Znači, ako odeš u šest i čekaš da ostav tamo i kočiš se od zime, ulaziš prvi. Evo, zadnjih mjesec i po dana, ne, zadnjih mjesec dana postoje spisa koji se pošta. Ja sam išla sad prva, zbog ruke, jer sam trebala da idem kod lekara da mi to završim šta treba i još nisu, ne znam što nisu. Zato sam jutro bila prva. Inače, da sam peta po redu, posle reda idem peta. Krle, svaki je sedmice u salonu. Da li misliš ti da li me fije po salonu tamo? Izvini, nisam... Da li misliš da me fije oni tamo po salonu? Da, me fije, opa se, ja ne mogu da slušam. Prva atara. Sad ću ti reći. Ona, gledaj ovo sad. Ona ti uđe prva i zađe, zadnja pod broj jedan, zajebe svaki put. Da kaže tamo da će jedan nokat, da bi je puštili preko reda, pušte preko reda, na kraj radi jednu ruku čitavu, pa neki ne stignu. Pa šta palite svaki, ja nemam drugu boju. Pod broj dva, manipulišuje tamo sa njima, da bi mala prednost. Tako da tara mafija, ja ne mogu da je slušam, kuneti se glavom i otvara. Ti zapuši uši. Pa i zapušim, jer ti pravo kaže, nebitno je ne čuješ. Glavno, stara mafija. Bang, bang. E, Anđe mu posprdava. Ali ona mi je, pa njoj se sprda, sprda. Ona se sprda javno, ti sprda sam čujemo. Ne, ona se sprda javno. E, ona te javno, da, sprda te javno. Evo, čuoš, Ana nije. Slušam. Ajde, sad ću vam majku zelo kod imamo. Ona se sprda javno. Ana, ajde, nije ušli preko reda. Ali neka da ti se odaš preko reda. Da, da, ja sam rekla i tebi oči da si ušla preko reda. Stani, stani, stani. Ovako je bilo. Moli one unutra da što duže ne ustraže. Tako, što se toga tiče, istina je ovo što Krle kaže, živa istina. Tako je, Tare ima neki problem sa mnom u opsidu, to je sa mnom iz tog razloga. Da li sam ja molila, Tani, ja imam pitanje, sam ja molila prizora te ne puste, sam ja molila ti ne radi. Ne, ne, pa ja sam lepo, objasni mi iče. Ali ja sam slušao da je nju pozdrav, da kaže, budu što duže da ti dan, ona je to danas reka. Nije istina, nemoj da prijeva. To je nešto drugo. To je nešto drugo, ne priče neko drugo, ne, rekla sam samo da si meni ušla preko reda dva puta i da nema potrebu da ti pustim iz tebe i bilo šta. Da li počela da sam? Smejala se da, smejala se da, ali nisam rekla da, Miloš, ne mogu da ti ovo. Prvi put sam ja tebi ušla preko reda, drugi put je Miloš mene pozvao, rekao ti uđi jer radiš po tenice. Ali sam ja bila na redu. Okej, ali on mene pozvao. Nema veze, sve je ušla ti pre mene, to da. Tare, ta koja ima problem sa mnom neko sam. A ja ti nijedno prije nisam rekla radi taj duže da ne bih rađala. Ako si ti smijala na to, automatski si učestvovala u tome, realno. Nasmijala se jesam. Ali, ovako ispada da je salon najgori. Ne, moram da pohvalim salon, salon isto, najbolji. Isto. I najbolji su ljudi i odrade posao. To njima, koga to boli? Ne, ne, boli, boli. Ali da ova djevojka ima problem samo i da ne, realno, meni što ste u kunem. Da je opsjeduta, samo to je činjenično stanje. Ja i dalje, možeš da radiš što god da želiš, možeš da sabotiraš što god da želiš, ja ću uvijek doći na red, bit će vremena za mene. Bila prva ili zadnja, meni to nije bitno, jer nemam lične frustracije nad bilo kim, to moraš da znaš. Moja kosa je ovakva, to je sve što ti možeš da kažem, moji nokti će biti sveći, vjerujem, ja ću doći. I da kao dama ću radije sjesti i sačekati, nego da čekam da me obezbeđenje tjera vani dok im ja govorim da ne želim. Šta ti dana kažem? Što si ti radila? Imaš ti tada da... To je sve što imam tebi da kažem. Dejane, jel te... Samo već.